Danas u praktičnoj ženi. Danas je poseban dan. Našoj emisiji je rođendan i to jubilarni 800. Ekipa praktične žene rasplakala je Natašu. Pogledajte kakvo su joj to iznenađenje pripremili. Još jedno iznenađenje je spremno. Raskošna rođendanska torta i poslastica sa Natašinim omiljenim voćem, jagodama. Ekipa emisije sprema punjene tortilje, korpice od kuvanih jaja i dekorativne sendviče od lososa. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.